svima, dobrodošli u moj novi video. Kao što možete da zaključite, šišala sam se, kosa mi je mnogo kraće nego što je bila pre. Na neki način mnogo mi je drago što sam se šišala i mnogo sam dugo to htela, ali ceo život sam imala dugu kosu i ovo mi je jako čudna ova promjena. Svejedno, vi danas niste ovde da biste gledali moju kosu, ovde ste da biste videli moju back to school morning routine ili ti jutarnju rutinu. Iako je i dalje letnji raspust, to je još jedno nedelju dana, manje, želim da vam pokažem šta ja obično radim kada idem u školu. Ovo je za onaj deo dana kada počinjem sa školom u 1:30, to jest imam vremena ujutru. Ništa posebno video, ali ako vam se svidi slobodno možete da lajkujete. Da, još jedna stvar, u ovom videu sam pokazala i make-up look, to je neki kao simple make-up look, šta? Neki jednostavan kao make-up look. Ukoliko se šminkate za školu, ja se ne šminkam za školu lično, nikada nisam nosila šminku u školu, osim ako računate labela za usne, to uvek nosim. Ali što se tiče veće šminke, nisam ništa nosila nikada. Ali ukoliko neko od vas nosi šminku za školu, želela sam čisto da pokažem onako jednostavno, najjednostavnije što možete da uradite za školu. To bi bilo ovo. Pa da počnemo! Da nastavim da spavam. Svako moje jutro počne isto, dobijem srčani udar kada mi zvonce zazvoni i skočim sa kreveta da ga ugasim što pre. Zatim toga volim da se češkam, da se razbudim, znam da dosta ljudi se češka kada želi da zaspi, ali mene to razbudi, wow. Zatim sam otišla u kuhinju da izaberem šta ću da doručkujem, ovo jutro sam uzela musli sa mlekom, ali to ne jedem svako jutro. Uvek doručkujem uz neku zanimljivu seriju na i kanalu ili uz neku seriju na Disney Channel, ili su to jedina dva kanala koja volim da gledam. Zatim odem u svoju sobu da se presvučem, u nešto udobno naravno. Ovoga puta sam izabrala ovu spavačicu, ali ja to nosim kao majčicu iz Woman's Secreta, preslatka je, ima neke cvetiće. Svetla roza je i mnogo slatka. Zatim pogledam da li imam nešto važno da uradim za školu, kao na primjer neki domaći ili tako nešto, a ukoliko nemam odlučim da izađem napolje ili ipak da snimim neki video za YouTube kanal. Sada što se tiče šminke, prvo stavljam BB kremu, jer je mnogo lakše da stavite BB krem umesto pudera i izgleda prirodnije. Zatim stavim eyeliner, rumenilo prirodne boje i maskaru. Ne trebate puno da se šminkate za školu i zato sam stavila samo najosnovnije stvari i naravno popunjavam obrve sa Aura Brow Liner u boji 01 i na usne stavljam ovaj ruž koji izgleda veoma prirodno i promeni look dosta, a opet izgleda kao da ne nosite ništa. Zatim očešljam kosu i stavljam dve šnalice pozadi, kao što možete da vidite na snimku. Ovo je moj outfit za školu. Uzela sam jednu majicu koja je veoma simpatična, tamno ljubičaste boje i ne, nisam primetila da mi je ranac otkopčan ovde. Zatim ove farmerice koje su malo pocepane, ali nisu pune, tako da mogu da ih nosim u školu. Dva prstena i ove zanimljive cipelice, ne znam odakle su, pošto ne pamtim baš gde sam kupila stvari. Tako da to je outfit za prvi dan u školi. Nadam se da vam se dopao video, a ukoliko jeste, subscribeujte se. Vidimo se u sledećem videu, šta je ovo bilo. Pozdrav! Vreme da glumim da sam spavala i da je jutro i da trebam da idem u školu, a u stvari je 4 sata popodne i letnji raspust je. Does this look weird?